Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Čovek koji je svoj život posvetio poslu i stvaranju. Od seoskog rada i života, preko profesora ruskog jezika, spikera do televizijskog voditelja. Kraće rečeno, ovo je ljudska priča od Jasikovice do Beograda. Za njega bi rekli da poznaje svaki grad u Srbiji. Na prvu loptu susret sa njim izaziva osmeh na licu. A da li je sve baš u životu bilo sa osmehom? Pa nije. I zato večeras govorimo o najdubljim, intimnim osjećanjima, greškama i njegovim krupnim koracima. Dok jedni kažu da je tvrdoglav i nadobudan, drugi govore on je naš seljak. Ocu nije ostvario želju da postane sveštenik, a sebi nije ostvario želju da postane harmonikaš. Ali zato je on dobro poznato TV lice sa malih ekrana. Večeras preko puta mene, Živorad Nikolić. Živorad, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Dobrodošli kod nas i po prvi put kod nas. Prvi put sam na Hajpu. Drago mi je da sam tu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što večeras sedite preko puta mene i što mogu sa vama da razgovaram o vašem životu, o vašoj karijeri i vama. Ovdje vidimo koliko je to interesantno. Pa je li interesantan vaš život? Pa zavisi. Za mene je to običan život i neka želja da kreneš iz tačke B i stigneš do neke zamišljene tačke. Kod mene je C, D, E, F, šta ja znam. Nisam ni krenuo od tačke A, zato sam ja ovdje i preskočio, jer moja prva tačka kad sam krenuo je da završim gimnaziju i budem profesor. I to je ono što sam ja želeo. Onda sam to realizovao i pokajao se. Ništa u životu nisam više želeo nego da predajem u školi, a onda posle 2 godine nekog iskustva u medicinskoj i šumarsko-tehničkoj školi u Kraljevu shvatio sam da je to jedan hipodrom. Trčiš jedan krug, drugi, treći i uvijek je to trčanje malo levo, malo desno, ali u jednom određenom krugu. I tad sam shvatio da za moj temperament i karakter možda to i nije prava stvar. Bila je suviše velika želja da to rešim, a onda sam potražio neke druge pute. A kada biste trebali da predstavite sebe u par rečenica, onako kratko, kako biste vi predstavili Žiku Nikolića? Pa ja mislim u jednoj rečenici. Običan čovjek iz Srbije. Jeste tako i osjećate? Tako je. Je vam se dopala najava? Kako sam vas najavio? Lepo, tamo sam počeo da mislim o kome pričaš. Kad ono vi. Ništa nisam slagao u najavi. Ne, sve u redu. Jeste tvrdoglavi, jeste? Pa neki to tvrde, ali ja sam samo u poslu tvrdoglav i želim da kada nešto radimo, radimo ozbiljno i 100%. Tako sam nekako stekao neko znanje i neku želju da samo tako mogu poslovi da se završe. Čim neko iz tima ispada, nešto tu ne funkcioniše. Kako bi izgledao auto koji vozite, a ispadam u šrafove i ponegde i točak, to ne ide. I tu sam zaista bio veoma strog i možda to taj doživljaj nekih koji su dosta teško prihvatali tu disciplinu, ali televizijski posao je takav, a ja sam radio uglavnom žive emisije gde je i greška sadržaj programa i ja sam želeo da što manje grešaka bude. A bilo ih je? Naravno, pa ko? Ako je bilo u televizijskim emisijama grešaka, je li bilo u životu? U životu, naravno. Yes. Ko je bezgrešan, mislim, kako može čovjek da bude... Jel kažete sebi, Žiko, ovdje si pogrešio? Jel priznate? Priznam, naravno. Ako nemam pred kim da priznam, ja stanem pred ogledalo, priznam sebi. Ma to je sasvim normalno. I korekcija u životu. Priznanje je prvi korak da ti se koriguješ, da se vratiš u normalu i da počneš tako da u nastavku funkcionišeš. Ono što je mnogo važno, pa i u ovom našem poslu sretali ste i vi mnoge ljude koji se ponesu. Televizija je, kako da vam kaže, veoma čudan medij koji vas podigne u visine i sad ili napravite krila da lepo sletite na zemlju, da se ne ubijete, ili vam otpadnu krila pa se razbijate. Tako da je to zaista jedan suviše ozbiljan posao da bi ga čovjek lako shvatao, mada to izgleda da svako može. Tako izgleda. Tako i meni kažu, blago tebi.
Super je. Sedneš i pričaš. Jeste. A vidio sam da si se dobro pripremio, da si pročitao što šta i to je uvek velika stvar kad nekoga dočekaš da razgovaraš sa njim, da se obavestiš bar o osnovnim stvarima. Pa ne može drugačije. Naravno. Onda će faliti taj točak i taj šraf, jel? Tako je. Pa onda, jeste. Recite mi, Žiko, da li je bio trnovit put od Jasikovice do Beograda? Pa možda samo taj početak, jer moji roditelji nisu bili nešto finansijski u velike mogućnosti da mi omoguće da odem daleko od kuće u školu. I najnormalnije je bilo da ja završim tehničku školu u Trsteniku koja je bila najbliža Jasikovici i da svaki dan putujem od Trstenika do kuće i to je bilo najjeftinije. Ali moja strast i želja je bila da završim gimnaziju. Vaše želje su bile u stvari mnogo veće. Jeste. Ali kad ste već pomenuli i to odrastanje i roditelji, sve to, pa da bi krenuli onako u srž emisije, jeste vi spremni za jedan pretres i da razgovaramo zaista onako otvoreno vi i ja večeras o svemu? Pa, apsolutno, ja mislim. Došao sam pa vi šta bude, jel? Hvala. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Živoradom Nikolićem. 1. mart 1950. godine u Jasikovici kod Trstenika rodili ste se. Tako piše u dokumentima, mada moja majka tvrdi drugo, da nisu stigli na vreme da me prijave da sam rođen dan, dva ranije. Tako je bilo ono vreme, 50. godina posle. Kad se stiglo kod matičara pa da se upiše u te knjige. I šta kaže mama? Šta je govorila? Ona je meni govorila da sam ja rođen 28. februara. Moguće. Ali za horoskop nije to mnogo velika razlika. Mada ovi koji se bave tim horoskopom kaže i sat je važan, ali ajde sad. Znate u koliko sati ste rođeni? Ja mislim posle pola noći. Možda to na granici između 27. i 28. februara. A recite mi, kada je u pitanju vaš datum rođenja i kad slavite? Kada duvate te rođanske cvećice? Pa duvam prvoga, obično kad se ukaže prilika. Ja to ne slavim. Mislim, za mene to nije neki značajan datum, ali ljudi, moji najbliži koji vole to da proslave, ja im izađem u susret. I to bude prvo? Duvam prvoga, da. Da. Pa dobro, to se nekada možda i nije obeležavalo, je li tako? Ma da, pa to su moderna vremena. To su moderna vremena. Mada i u Srbiji, ja ne znam, vi ste sigurno proučavali mnogo. Ti rođendani baš nisu nešto, to je tekovina novijeg vremena. Sada čujem rođendani, gostovao sam u nekim emisijama sa nekim mladim majkama čija deca stižu do punoletstva, pa su to basnoslovni balovi, slave, čuda. Ozbiljne pripreme. Ozbiljne pripreme, to košta čoveče. Ozbiljne svote novca. Tako je. To je... A dobro, svako vreme ima svoje breme, kaže narodna izreka. A se sećate vašeg 18. rođena, punoletstva? O, nemam pojma. Ne znam. Stvarno? Pa došao i prošao, mislim. Zaista ne znam. Ja mislim da ja sam malo kasnije krenuo u osnovnu školu. Nisam sa svojom generacijom. Vi ste sa 8 godina negdje? Jeste. Moj otac je mislio da ja neću biti neki đak i zadržao me 1 godinu da malo ojačam, jer škola je bila daleko. Kažu da ste bili mnogo mršavi. Pa sad, pa nije da nisam, ali sam bio, ja sam za svoju generaciju bio tada krenuo zaista u visine neke, međutim, posle se brzo zaustavio nešto, krenuo u širinu malo. Pa dobro, sve u svoje vrijeme, jel? I kaže, moj otac je želeo da ja naučim da pišem i da računam, pa ću se vratiti na njivu, da mi radimo ko ljudi. Neki ozbiljan posao, a ne da idemo po školama, nekim velikim. Ali nije ispalo tako, kada je već krenulo to, kad sam ja krenuo sa odličnim ocenama i završavao te razrede kao odličan đak, onda se i on pobrkao. Nije mu bilo jasno da li mu je ta želja da ostanem na selu baš čvrsta
Ili bi mogao još da odem u bogosloviju pa budem sveštenik. To mu onako bilo zanimljivo da učini od mene. Ako nisi seljak, onda si pop. Tako je bilo. Ali vi, Boga mi, ne ostvariste tu želju tati. Otac Mališa, majka Stanka, rođena sestra Verica, koja je mlađa od vas. I kakva je bila to porodica Nikolić? Kakve su vam slike kada pomene vašu porodicu, vaš četvoro? To je divno detinjstvo. Mislim, to je bila jedna složna porodica. Mi, deca, smo roditelje svoje neizmjerno poštovali, naravno i voleli pre svega, a oni su to nama uzvraćali. Nije to bilo vreme nekog bogatstva i rasipanja, ali sve što su imali, želeli su da nam daju i da omoguće da živimo kao sva normalna deca. A Žiko, na primjer, u to vreme nekako dosta dece se rađalo, mnogo više u porodici i nekako to je bilo normalno u to vreme da svaka kuća ima 4, 5, 6 dece. Vaši roditelji su samo vas dvoje imali? Pa nekako u tom mom kraju, u toj Jasikovici, ne sjećam se baš nešto mnogočlanih porodica, uglavnom su to bilo 2, eventualno 3 dece i ja sam u takvom nekom okruženju i živao. Recimo, moj stric je imao 2 ćerke, pa drugi stric sina i ćerku, komšije otprilike 1 ili 2 deteta, tako da je to bio neki prosek u kraju u kojem sam ja živao i odrastao. Da. Kada ste vi u pitanju specifičnost na samom rođenju, da li istina ste rođeni sa 6 prstiju? A to je tačno. To i sada imam ja ta obeležja. Ili jeste? Tako je. Ovde na levoj ruci skoro da je bio normalan taj 6. prst, a na desnoj baš i nije, malo je bio sa strane. Ja se ne sjećam kad su mi to operisali, verovatno još u prvoj godini kad ja nisam mogao još da zapamtim ništa. A je li vam govorila mama nešto o tome, otac? A jeste. Šta su vam govorili? Pa šta ja znam, sad su oni znali da mi, rekli su mi da je to, zato što imam malo šire ruke i ovde neku nesrazmeru u odnosu na ruke druge dece, ali nisu oni meni mnogo mogli da objasne to, a bio sam poznat u školi, u svom razredu, pre svega kao šestoprstac. I to je bio Božji znak neki. I onda su vam kao malom uradili operacije, ali tako? Tako. Ja mislim pre kraja prve godine da se to desilo. I na jednoj i na drugoj ruci ste imali po 1 prst više? Je li tako? Pa eto, kažemo, na ovoj levoj skoro da je bio funkcionalan, na na desnoj je bio tako malo patrlja, kako kažemo u kraju. Da, ali dobro, to je jako specifično, mislim, to nije svakodnevnica. Pa jeste, ja sam pročitao kasnije i vidio da je bilo nekih tih slučajeva, ljudi obdarenih sa više prstiju. Ali verovatno je to neka genetika, to nešto. Pa je li ima neko u vašoj familiji, u vašim predsima? Niko. Niko? Niko da ja znam. Eto, ja sam bio prvi obeležen u toj porodici. U toj porodici. Takozvana polidahtlija, ali tako? Pa valjda se to tako zove. Medicinski, aha. Da. Dobro. Kada je u pitanju vaš otac i vaša majka, nekako oni su živjeli na selu, taj seoski život i nekako kada su Mališa i Stanka u pitanju, oni su se baš borili kroz život, je li tako? Da bi stvorili vama i Verici. Pa ja sada iz ovih godina i iz ovog životnog iskustva ja im se divim. Od te zemlje i neke rakije koje moj otac pekao i prodavao po Vrnjačkoj banji, oni su podigli svoju porodicu i oni živjeli. To nije bila neka, Bog zna kako bogata ni zemlja, ni velika zemlja. Sa neka 3 hektara su oni othranili, školovali decu, izveli na put i oni preživjeli. Majka doduše nešto kraće, 75-6 godina, otac malo duže, oko 83 je poživa, ali eto, to je tako.
Da li želite da postanete zvezda? Novi šou za muzičke talente svih generacija uskoro samo na Hype televiziji. Hype zvezde. Buduće talente ocenjivaće najveća muzička imena današnjice. Veruj u sebe, prijavi se. Audicije za Hype zvezde biće održane širom regiona od 15. aprila do 1. juna. I to u Beogradu, Nišu, Šapcu, Sarajevu, Banja Luci, Zagrebu, Skoplju i Podgorici. Da li si baš ti nova Hype zvezda? Prijavi se i saznaj. Čekamo te. Jeste se zahvalili vašim roditeljima? Nadam se da jesam. Pa nemojte se nadati. Nadam se da oni to tako doživljavaju koliko sam ja umeo da to... Jeste umeli da im kažete hvala vam? Kako? Pa naravno. I to mi i danas, ja sam želeo da i to mesto gdje sam ja odrastao, gdje su oni mene podigli, mene i sestru, da sačuvam i posle njihovog života, da to ne bude neki parlog, zapuštena kuća. Ja sam sa svojom suprugom, pre svega i sa svojim rođacima i prijateljima obnovio tu roditeljsku kuću, doterao i onda kako sam želeo i kako su i oni imali želju da to funkcioniše, da napravimo jedan lep prostor za život. Njima je smetala jedino za fantastičan pogled iz te kuće na ulicu i svet kuda se ide negde tamo daleko i dolazi da naprave bez jedne velike zgrade koja se zvala štala. Žiko, verovatno je bilo trenutaka u životu kad se nije imalo. Teško se živelo u tih godina i rekli smo da su roditelji morali, Boga mi, da se muče da bi nešto napravili. Se sećate tih teških trenutaka? Pa ja se sećam tih trenutaka, ali nikad moji roditelji nisu dozvolili da mi deca osjetimo koliko je to teško. Njima je verovatno bilo duplo teže i da se snađu i da organizuju i da nama obezbede bezbrižno detinjstvo. Nikad ja i nisam uživao u nekom izobilju. Rekao sam da sam izabrao prosvetni poziv. Prosveta nikad nije bila neka bogata profesija. Uvek je to bilo skromno i časno zanimanje, a posle i novinarski život nije sve muzika. Uglavnom, kroz život se moralo uglavnom snalaziti i živjeti skromno. Ja sam zadovoljan, bez obzira na sve, ja sam zadovoljan. Nikad se nije oskudevalo, ali živjelo se skromno. Kako pamtite oca i majku? Sad. Pa to je bila nestvarna zaštita. Ja njih doživljavam kao ptice koje su svojim krilima štitili svoje piliće i gajili ih. Nekako uvek su bili tu iza nas, uvek čvrsta podrška u životu. Teško je bilo da se baš dogovorimo. Znate šta, mi danas pričamo, deca su najvažnija njihova ideja i želja. Ali mi smo razgovarali tada. Deca imaju neke želje, ali tu su i roditelji bili da nas usmere malo, da nam koliko su mogli pokažu. Moji roditelji su bili seljaci, ljudi, ali su vrlo razumno i sa mnom i sa sestrom razgovarali o našoj budućnosti. Tako da smo mi uglavnom ispunili svoje želje. Otišlo je svako da uči i studira ono što je želeo. Sestra je bila mašinski inženjer, a ja sam bio pesnik, labud i literata. Više sam volao jezik i ovo drugo što je sasvim kontra. Nekako za žensku decu je uvijek bilo nešto ovo što sam ja radio, primamljiviji, šta ja znam. Moja sestra ipak želela da bude. I bila je dobar inženjer, radila je prvo. Ali svako svojim putem negde otišao. Jeste. Da. Koliko ste imali godina kada ste izgubili majku? Pa imao sam, to se desilo 2005. godine, znači imao sam 55 godina. 5 godina. 55 godina. Vi ste tada jedan zreo muškarac, zreo čovek. Jeste, ali vi ste uvek dete svojim roditeljima. Zato i hoću da vas pitam. Kako je bio taj trenutak kada ste shvatili da ostanete bez majke?
Pa svakom je to težak. To je prosto, izgubio si jednu životnu ljuljašku koju si ti balansirao. Nekako sa roditeljima to drugačije izgleda nego kad ostaneš tako bez te podrške i moraš da nađeš neki drugi balans, neku drugu tačku oslonca. Jeste rekli sve svojim roditeljima za života što ste imali da kažete? Pa ne znam. Ja mislim da je to nemoguće. Uvek se nađe neka neispričana priča i nekad je moglo pre da se uradi ovo ili ono, da se kaže ovo ili ono. Možda bi drugačije nešto izgledalo. Ali imam utisak, mada mi nismo, Bog zna kako, o tome raspravljali, da li sam ja ispunio njihove želje, da li su oni ostvareni roditelji u svakom pogledu i kad su deca u pitanju, ali nisam osjetio kod njih neku nelagodu zato što smo mi, njihova deca, postigli, učinili. Uglavnom su se ponosili sa nama. A šta biste danas rekli vašim roditeljima da imate priliku? To je teško pitanje. Mislim da sam nastavio ono što su oni želeli i da nisam odstupio od nekih naših dogovora i da sam čvrsto na temeljima koji su oni sazidali za moj život. Da ta kuća koja se zove život za svoju decu, koju su započeli oni da grade nama dvoma, da smo tu pod dobrim krovom i krećemo se u nekom krugu koji je normalan životni krug. Nažalost, vaša sestra je, koliko sam ja došao do podatka, 2020. preminula. Jeste. Je li tako? Jeste, ona je. Sestra Verica je od vas bila mlađa koliko? 2 godine. 2 godine mlađa. Jeste. Kako ste podneli sestrinu smrt? To je bilo najteže. Jer nekako roditelji, to prirodno navikneš. Roditelji, pa ako je po onom Božjem, i uvek su i roditelji govorili, to je, bar moji roditelji, neka ide po redu. Ali ovo je bila vanredna situacija i moja sestra je, nažalost, posle jedno 2-godišnje teške borbe sa rakom izgubila tu bitku i to je još uvek nezalečena rana. Teško je to. Da li je istina da vas je sestra obožavala? Pa sad, mi smo se volili kao brat i sestra. I pokušali smo i kad su nam roditelji otišli da budemo ljudi i da budemo brat i sestre. Tu imovinu, ja gledam i po tome mi reč nismo imali oko toga, ni oko podeli imovine, ni oko ovoga, ni oko onoga. Zaista smo bili saglasni u svemu i reč jedno nismo imali. To je siguran znak da smo odrasli u ozbiljne ljude, da smo se razumeli i voleli kao rođeni. To je jako teško i prosto vas dvoje ste imali jedno drugog, je li tako? I to je bila jedna velika ljubav. Tako ste i odgajani i vaspitani po vašoj priči. Tako je. Da. Recite mi, Žiko, jeste rekli Verici sve što ste imali? Pa uglavnom da. Otvoreno smo mi pričali. Mi smo uvek imali neke otvorene i dobre razgovore za mnoge stvari. I kada su moja deca i njena deca u pitanju i tu smo nalazili najviše zajedničkog jezika da ih uputimo, zajedničkih stvari, da ih uputimo u život i dobri su ljudi svi. Pomenuli ste da je 2 godine se sestra borila sa opakom bolešću. Jeste. I negde zaista verujem da je prolazila kroz teške trenutke tih posljednjih 2 godine života. I čovjek nikada nije spreman na to. Jeste bili tu uz vašu sestru? Ne. Ona je sve nas iznenadila.
Je vam teško da govorite malo o ovoj temi? Kad se to dogodilo, ona je pre toga otišla u bolnicu malo na neku korekciju, oporavak. I njen sin, Vlada, bio je sa njom to veče. I sve je bilo dobro i preneo nam je da je dobro i da se dobro osjeća i da su pričali o raznim važnim stvarima. I onda ujutru stigla da tužna vest, nažalost. Ko vam je saopštio to, Žiko? Njen stariji sin. Teško je to, naravno. Niste stigli da se pozdravite sa Vericom? Ne. Ali pamtite taj posljednji zagrljaj sa njom? Pa naravno, često smo se mi viđali neposredno pre toga. Kod nje najčešće u Novom Selu su oni živjeli kod Vrnjačke banje. Često su se sretali i viđali ih. Posebno te 2 godine njene borbe za život. Međutim, to ne znam šta da kažem. Mislim, to je uvek, pretpostavljam, svakom teško da o tome pričaju. To je neki rastanak, ne znam, ne umem da objasnim. Čovjek nije više isti. Nekako pola tebe ode. Kako nije? Kažu da vreme leči sve, ali Boga mi u ovoj situaciji, u takvim situacijama nije baš... A 5 godina nije ništa. To ne može. Ma mislim i nikad. Ne znam, možda je iz mog iskustva lakše prežaliti taj odlazak roditelja nego sestre ili brata. Nekako sa nekim odrastate, genetski ste tu, ličite jedno na drugo. Jeste. Mi smo se razumeli i bez razgovora. Pogledom, što bi rekli. Eto. Taj dan kada je bila sahrana vaše sestre? Ne znam šta da vam kažem. Ništa ni danas nije bolje. Mislim, podjednako je težak taj period. Često i sada mi se desi da negdje pomenem. Da razmišljam o njoj. Šta bi ona rekla o nekom potezu, o nekoj odluci, rešenju. Dok sam se pripremao za emisiju, kažu da vas je sestra mnogo voljela, da vas je jako cenila, poštovala, da vas je jednostavno obožavala. Zato vas i pitam koliko je to istina. Pa to je sigurno istina, ali mi smo se cenili, obožavali uzajamno, mislim, to je... Da. Ja znam. Ali nije ona bila ni tako, mislim, da ono poleti i da ti pokaže, više delom je pokazivala koliko to poštuje nešto što uradiš ili što napraviš. Nije bilo od onih, Bog zna kako glagoljivih, da to sad ono kiti, šta ja znam. I zbog toga ja sam je više cenio, jer mislim da je zaista bila iskrena u svemu. U narodu se kaže kada ostanete bez jednog roditelja, ne vidite na jedno oko, kada ostanete bez drugog, budete potpuno slepi. A onda, nažalost, i kada ode sestra, i onda nekako ostanete sami. I u ovom trenutku ostavljam vašu porodicu i ćerku sa strane, onda ostanete vi sami
Šta ste rekli sebi u tom trenutku kada je taj dan bila sahrana i kada ste bili svesni da zaista, nažalost, je i ona otišla? Pa ne znam šta tu čovjek može da... Moraš biti jak, moraš to da prevaziđeš, moraš da shvatiš da imaš još nekoga o kome treba da brineš. Posebno o svojoj deci, ali i o njenoj deci. To su i moja deca, njeni sinovi, njena Ona ima decu, tako? Dva sina su njena i oni imaju svoje porodice i odlični su momci, uspješni ljudi. Tako da je... U kakvim ste odnosima i kontaktu sa njenom decom? Odličnim. Mi se i srećemo i viđamo i poštujemo, cenimo. Tako i važno da smo i na našu decu, moja ćerka iz prvog braka i Ružica i Vlada i Milan, njeni sinovi su zaista deca koja se vole međusobno i poštuju. Rođeni su, svoji su, baš su rođaci. Više od toga, nekako gledam ja i drugi, ali oni se zaista cene i poštuju. Pa to je verovatno zasluga i roditelja i prosto iz kuća. Jeste. Tako da s te strane sam veoma zadovoljan. Recite mi, Žiko, nekako ovo su negde bolne teme i prosto smo negde prošli kroz njih. Nije mi bila baš namera da vam vidim suze. Ne, testirali ste me, a nisam ni ja, nisam, da me je neko pitao pre ovoga kako ću reagovati, da li mogu biti čvršći, verovao bi da mogu, ali volim i što nisam čvrst. Pa emocije su zdrave. Eto, to je to. Možemo dalje. Naravno. Kada kažemo Žika Nikolić i nekako, i zaista kao što sam u najavi rekao ljudima, i onako izmamite osmeh na licu i vi ste takav. I tu vašu tvrdoglavost koju imate objasnili ste i to je negde, to bi prepisali profesionalnošću vaše. A kada je u pitanju seoski život, nikada niste krili da vi ste čak i postali javna ličnost, koliko se ja sećam, pa ste vi u tim trenucima, uzmite maramicu slobodno, očistite ako vam... Ne, sve u redu. I kada je u pitanju taj seoski život, vi ste i postali javna ličnost, ali ste u tim trenucima radili i seoske poslove i nikada se niste stidjeli toga. Uvek ste to negde stavljali u prvi plan. Pa prvi način da si normalan čovjek, da se ne stidiš svojih korena. Ja iz te Jasikovice, iz tog sela crpim snagu. Sve moje žile, koren je tamo. Jeste, pa da. Ovo sve ostalo je... Odatle kriće. Ostalo je lišće koje leti po svetu ili grane koje su se raširile. Ja se nadam po celoj Srbiji. Mnogo volim Srbiju, mnogo volim to što sam rođen u toj zemlji, na ovom brdovitom Balkanu, kako kaže Desanka Maksimović. I među tim ljudima koji žive u našoj lepoj Srbiji, dobrim ljudima, ljudima mekog srca i čvrste vere. Ponosim se time. Ponosni ste na to? Jesam. Da. Kada je u pitanju negde, kada ste vi u pitanju stvari, vaš tata Mališa imao želju da postanete sveštenik. Vi ste imali želju da postanete harmonikaš. Nijedna ni druga želja nije ostvarena. Vi upisujete, sa 8 godina krenuli u školu i to u, čini mi se, Lopaš. Ne, u Jasikovici je bila škola do 4. razreda. Ja 4. razred sam tu završio. To je nekih 3 kilometra od naše kuće, a Lopaš, to je bila ova škola od 5. do 8. a to je već bio poduhvat, to je 7 kilometara s jedne strane, 7 s druge. Tako da smo mi bili, ja i to društvo, moje đaci, pešaci, ozbiljni đaci.
I to nam je bilo divno vreme. Koristili smo ga da u školi naučimo što treba što više, a da u povratku iz škole provedemo što više zajedno. Ali u tim trenucima negde bilo, jeste bili gladni nekad u životu? Gladan? Da. Ne. Kada vratite filmu nazad i ti teški trenutci, niste? Ja ne mogu da se setim tih trenutka. Bilo je nekih, recimo, ne znam kako bi današnja deca shvatila, ne znam kako u moderno doba, ali uvek je majka spremila neki sendvič kad krenemo u školu, jer dugo se putuje, sat i nešto, pa dok se vratiš, pa škola, pa šta ja znam. Ali bilo je siromaštvo. Jeste, ali uvek su imali neki, recimo, ako je to sendvič, jedno parče proje i sir između, rasečeno parče proje i sir između. To je bio moj sendvič najčešće u tim godinama, ali imalo je da se prezalogaj, ja to ne doživljavam kao glad i siromaštvo, nego kao nešto što je normalno. Mesa nije imalo svaki čas, imalo se s vremena na vreme, ali se lepo živelo i, kako ti kažem, nisu to doživljavao kao siromaštvo, nego kao normalan život. Da. Nekako ste uvijek bili skromni, pa i čak i kao dete, a i danas. Je li to vrlina? Pa ja mislim da još uvijek jeste. Jer ako izgubiš tu meru skromnosti, izgubiš meru sa životom, onda ne znaš ni gde ti je cilj, ni gde ti je, ni kuda se krećeš. Nosite vihorove umjesto da ti koračaš sigurno. Upisujete gimnaziju u Vrnjačkoj Banji. Tako je. 3. i 4. godinu završavate u jednoj. Pa mene je pratila ta, stalno sam imao neki hendikep, tu godinu izgubljenu. Nisam krenuo na vreme u osnovnu školu i uvek mi je to nekako, uvek mi je to nešto kljucalo u glavi. A onda se ukazala prilika na 3. razredu gimnazije. Negde sam pročitao da je neki mladić iz Prištine ili negde, ne znam, položio 2 razreda, završio 2 razreda srednje škole. I meni je to ključno. Što ne bi mogo i ja. Pa šta, mislim, škola je škola. Ako učiš, naučit ćeš. I imao sam strogog direktora gimnazije, Radoja Stanisavljevića, strogog, ali jednog izvanrednog čoveka, mislim, razumnog i velikog stručnjaka, predavao nam i geografiju. I ja se usudim na početku 3. razreda da njemu kažem da sam ja pročitao, da je neko to završio i da bi ja volao da meni oni odobre nastavničko veće to, da pokušam da u 3. položim ispite iz 4. godine. Kaže meni, mladiću, ja to ne znam, nisam čuo, ali provjerit ću pa ću da ti javim. I provjerio je i za nedelju dana me pozvao i rekao, tačno je to što si ti rekao i to je moguće ako si spreman da počnemo. I tako smo počeli, tako da sam ja završio 4. razred pre 3. Jer 3. sam išao redovno, 4. polagao vanredno, pa kad završim 3. mogu da mi priznaju ispite iz 4. I tako je to bilo. I onda upisujete u Beogradu filološki, engleski jezik, pa se, boga mi, prebacujete na ruski. Jeste. Ja sam bio zaista odličan đak i nije bilo problema te 1969. da se upišem na bilo koju grupu na Filološkom fakultetu, jer tada je važila ocena iz srednje škole kao uslov za rangiranje. I ja sam vidio, moja sestra Austrici upisala ruski jezik, a na ruskom jeziku postoji grupa onih koji su učili ruski pa nastavljaju da studiraju i postojala je i grupa početnika, dakle, ljudi koji nisu učili ruski, a računa se stići će, naučit će. I ja po toj analogiji odem i upišem engleski. Međutim, to nije baš ta priča. Jedno mjesec dana sam ja išao na ta predavanja. Imao sam lepo društvo, sećam se divnih drugarica mojih iz Užica, iz Zemuna. Božanstveno smo se družili. Jedno mjesec dana. Ali ja vidim nekog đavola tu
na časovima, svi oni čavrljaju na engleskom, a ja tu gledam, ne mogu da se baš snađem. Engleski nisam ništa ni učio, to mi je zaista bila novina. I to primeti jedna profesorka i kaže meni, kolega, zašto vi ne učestvujete u ovim našim razgovorima? Kaže profesorka, ne znam kako da učestvujem. Kaže, ja nisam učio engleski, ja sam računao da postoji početni kurs ovdje. Ona kaže, pa ne da ne postoji, ali ne odustajte, kaže ona meni. Naučit ćete vi, možda ćete izgubiti 1 godinu, ali stići ćete vi to. Kada mi je pomenuo da gubim opet 1 godinu, ja sam sljedećeg jutra se našao na Studentskom trgu i probao da dođem do dekana, da mi promeni grupu, da ja ipak idem u jato koje pripadam. I tako sam uspeo, sećam se, nisam uspeo do dekana, ali do prodekana divnog profesora Dimitrijevića. Nekako sam protrčao pored sekretarice i ušao, jer svi su pogrešili grupu. To je neverovatno. U tom sekretarijatu, to pamtim, svi su nešto promašili. I kaže, sekretarica nije uspevala da nas usmerava. Ja sam utrčao kod profesora Dimitrijevića, ona za mnom i kaže, profesor, izvinite, nisam uspjela da ga zaustavim. Ne, kaže on, neka, izvolite, dečko, šta je problem? Ja mu kažem, profesore, ili da mi promenite grupu, ili da se vratim u Jasikovicu da i dalje čuvam ovce. Nećete vi čuvati ovce, šta je problem? I ja mu objasnim ovo što sam i vama pričao. I on kaže, pa dobro, navedite mi 2 grupe, pa ćemo da vidimo gdje postoje uslovi. Nadam se da će biti sve u redu. I stvarno, posle nedelju dana sam ja stigao na grupu za ruski jezik i rusku književnosti. Sve ostala istorija. To sam, hvala Bogu, brzo, mislim na vreme završio brzo, normalno. I tu sam imao jedan peh. Sve ispite sam polagao. Doduše nisam nešto baš ja jurio 10, šta ja znam. Solidne su to ocene bile, a meni je bilo važno da završim fakultet na vreme. I prvi ispit na kome sam pao je drugi deo drugog dela diplomskog ispita, pošto se polagao u 2 dela jezik i u 2 dela književnost. Ja sam jezik završio, taj prvi deo, sve u redu, i padnem na drugom delu književnosti. I to je zaista bilo onako teško, izuzetno teško. Ja kad sam se vraćao iz Beograda u svoje selo, imao sam utisak da autobus ne ide na točkovima, nego da ide nekako okrenuto, nekako lebdi na nekom. Uopšte nisam mogao da razumem šta mi se to dogodilo i kako sam uspio da padnem na tom drugom delu od tog diplomskog ispita. Nisam znao, nisam dobro zapamtio koje je šare imao Ćilim Pečorina u Geroji naše vremeni, u romanu. Profesor Babović je to, on je detaljno ispitivao. Sve što si znao, znao si, ali nisi znao šare Ćilima na kome je jahao Pečorin. Nisi prošao. Nema o čemu dalje priče. Nisi prošao i gotovo. I to mi je lepo objasnio i posle profesor Jovanović, koji je bio asistent profesoru Baboviću, kad sam došao odmah na jesen u septembru prvih dana da polažem ponovo taj drugi deo diplomskog ispita. I tu sam ja nešto mrto vamo namo. I znao sam i nisam znao. I onda je došao čovjek i pričao, voleo s nama da priča kad smo izašli posle ispita i pričamo, i onda nam je objašnjavao da je ispit samo jedan trenutak u životu i da je normalno i da se padne i da se položi i da je to samo neko životno iskušenje i da tu ne treba čovjek da bude malodušan i da posustane. Pa je uzeo moj primjer. Evo, na primjer, Žika u prošlom ispitnom roku znao je sve uglavnom i nije prošao. Ja bih mu dao 9. A evo sada za mene nije prošao, ali garantujem kod profesora Babovića je prošao. I tako je bilo. To je zaista bilo. Ali je to velika škola. Ja mislim da je to namerno
meni učinio profesor Babović. Pa postoje neke stvari koje u životu čovjek... Ja mislim da su to bili veliki ljudi, veliki profesori. Jer ako si ti dogurao dotle, a poklekneš na posljednjem stepeniku, pa ne ustaneš, nisi za život. Točno. A ja sam se izborio i ja za to ne samo u školi, to je kroz ceo život. I u životu. Ja stalno sam uvijek pričao i mlađim ljudima da je to nauk. Nije sramota pasti, sramota je ostati tu, ne ustati. Ne ustati i podići se sa tog mjesta. I kreneš dalje. Žiko, kada ste vi u pitanju, mene zanima priča za vaš nadimak. Da li vam smeta što vas pojedini zovu Žika Seljak? Meni to ništa, naravno, ne smeta. Mada to nije iskren, da ti kažem, to nije... Nisam ja dobio taj nadimak od onih koji su me poštovali kao čoveka sa sela. Nego više da iskažu neki preziri. Imam utisak to nekih ljudi koji žele da ti ospore nešto. Nešto što ste napravili i što ste stvorili. Jer nije jednostavno doći u Beograd, napraviti karijeru, jer ono sve što možeš u ovom poslu da odsanjaš, ja sam prošao od Radio Vrnjačke banje, Vrnjačkih novina, Radio Beograda do televizije i do nekog, šta ja znam, u tom poslu nekog sjaja zvezdanog. Nisam ja to nikad doživljavao, ja nisam nikad boravio među tim zvezdama. A ko je hteo da vam ospori to? Ko vas je prozvao tako? Pa otkud ja znam, ali među ljudima koji nisu želeli utakmicu, nego nisu želeli da oni tebe nadmaše u nečemu, nego da te ospore jednostavno. Ti nisi to što oni misle da jesi i zašto ćeš ti tu i kako si ti stigao tu, a ja nisam. Jer, znaš šta, ti kao dete sa sela moraš da se učvrstiš na asfaltu Beogradskog. Ti moraš da nađeš grumen zemlje te seljačke ovdje u Beogradu, da poseješ seme i da iznikneš među raspuknutim asfaltom i da živiš sa tim saznanjem da nikad nisi čovjek sa sasvim belim rukama, da si uvijek čovjek sa žuljevima na rukama i da to moraš da poštuješ, da uvijek znaš gde si. I odakle si. I odakle si. Zato ja nisam pristajao ni na to da na posao odlazim autom, da ovo ono. Ja sam mnoge stvari saznavao u autobusu. Ja sam redovno putovao na posao i tramvajem i autobusom i razgovarao sa ljudima i o lepim i o ružnim stvarima. I osporavao i uživao u nekim stvarima. I to je prava mera uvijek da shvatiš gde si i ko si. A Žiko, vam smeta taj nadimak? Jedne prilike ste izjavili, dok pojedini govore da sam seljak, ja sednem u svoj Jaguar. Ali to ja sada pričam iz neke druge perspektive, kad mi se posrećilo da sam došao do nekih para. Dobro, da. Ali i to je možda malograđanska crta koja u svima nama živi. Pa dobro, vjerojatno svi imamo negdje. Možda je i to. Nije to mnogo pametno, nije ni za priču. Jer dati tolike pare za auto, koliko sam ja dao, to je malo bez veze. A koliko ste dali? Pa dao sam 50.000 evra, ali opet kad pogleda čovjek, imaš jedan život. I ako ti se ukazala prilika da možeš da proteraš svoj ćef u 50 i nekoj 60. godini, pa ajde ja, nemaš priliku da 2 puta nešto... Svaki mesec. Jeste. Tako da... Ali dobro, vi ste poznati kao neko ko zaista voli da se moderno i oblači, da ima dobar telefon i dobar auto. To nekako ide uz... To je vaše. Pa znam, ali to je doba koje nosi, to je naše doba, savremena doba. Hoću da kažem, pratite... Pa naravno, zamislite da... Pratite modu današnjicu. Da ja ne znam da se služim mobilnim telefonom, a ima dosta iz moje generacije ljudi koji neće da prihvati ovaj pametan
mobilni telefon, ne znaju šta je mail, ne znaju šta je Instagram, šta ja znam. Vi imate društvene mreže? Pa ja moram da budem u skladu sa vremenom u kome živim, ako hoću da živim, ako hoću da budem u paraloženi starac, ja mogu i tako, nema veze. I šta biste vi rekli za sebe danas? Jeste starac? Ne. Ja svoje godine ne shvatam. Ja svoje godine, ima narodna pesma, godine ne brojim. Živim život onako, hvala Bogu, dok me pamet služi i noge nose, ja ću tako. A kad ne bude moglo tako... I niste mi odgovorili konačno. Vam smeta nadimak vaš ili ne smeta? Zašto? Pa ja vas pitam. Ma ne, apsolutno. Ne. Ako je iskren, i ti osjetiš kod nekog čovjeka koji vam to kaže, da li on to iskreno kaže ili vam se podsmeva. A meni ne može nikada da se podsmeva, ja sam seljak u duši, u svemu. Ja sam porastao na toj seljačkoj zemlji. Ali su probali da vas osporavaju? Pa to je, pa šta da ti pričam. Podmeštanje nogu i toga. Je li bilo to? Pa nešto tako direktno, nešto baš da sam osjetio nije, ali uvijek je bilo nešto da si morao. Samo sam ja i kroz život išao sa tim seljačkim pelcerom i to je jedan pelcer za život neverovatan. Neverovatan, kako da ti kažem, oslonac u svemu tomu. Jer ja kad god krenem na neki važan razgovor i neko hoće da mi zatvori vrata, a ja došao da se nešto dogovorimo, ja nikad ne bežim kad neko vikne na mene sa vrata. Ja gurnem nogu pola na vrata, pa ako hoće da me otera, mora da me otkine pola noge. A nisam naišao na takvog majstora da mi to uradi. Uvek je otvorio vrata posle toga i lepo smo pričali i završavali posle. 2005. godine, 29. oktobra, se pojavila vaša autorska emisija. Pa jeste malo ranije. Malo ranije, ja mislim još u aprilu, krenula je 2005. Žikina šarenica, nedeljom je to krenulo, a tog oktobra smo krenuli i subotom. Koliko je istina da je to neki inostrani format koji ste vi prekopirali i... Pa to je svaki italijanski program, ako gledate. Od jutarnjeg do večernjeg. A što ste baš to izabrali? Ne znam, ja sam mnogo gledao te italijanske programe. To je televizija koju ja obožavam i nekako mi najviše leži. Volim taj način, te komunikacije. Pričali su mi kako je to zato što je jezik italijanski takav, pa se može tako. Oni su glagoljivi, svi pričaju, svi su ovo ono. Međutim, nije istina. Kad smo krenuli sa ovim, kada je meni pokojni direktor Aleksandar Tijanić rekao da ćemo to da radimo, ja sam njemu rekao da bi ja želeo da ta emisija liči na te italijanske programe. On je rekao, ja ću tebi to da omogućim, da uradimo i zaista me je podržavao u tome. Možda to nije verna kopija, ali je ličilo na to. Ta dinamika tog programa, ta emisija u kojoj ti ne sediš ko, ne znam, razumijem ja ove razgovore, sednemo ti i ja pa pričamo. Ovo je drugi format. Ali show program nije. Kakav je show, sedimo ti i ja za stolom, drugi tamo ljudi su aktivan, a mi sedimo, najavimo nešto i šta ja znam. Da aktivan budeš u svemu tome i da... Jer ako sam u tim emisijama ja ponekad sedao, s razloga sam sedao zato što sam poštovao gosta koji nije mogao da stoji. Ostalo je bilo sve na nogama i u tom ritmu. Da li želite da postanete zvezda? Novi šou za muzičke talente svih generacija uskoro samo na Hype televiziji. Hype zvezde. Buduće talente ocenjivaće najveća muzička imena današnjice. Veruj u sebe, prijavi se. Audicije za Hype zvezde biće održane širom regiona od 15. aprila do 1. juna. I to u Beogradu, Nišu, Šapcu, Sarajevu, Banja Luci, Zagrebu, Skoplju i Podgorici. Da li si baš ti nova Hype zvezda? Prijavi se i saznaj. Čekamo te. Kroz vašu karijeru, da li znate broj koliko je snimljenih vaših emisija? Tačnu evidenciju ja znam ovih... Koliko? Ovih Žikinih šarenica. To je negdje oko 1514 emisija, tačno.
Žiko, da li ste nekada ugostili nekoga koga ne volite privatno? Kako da ne? Ali to je sad moguće da svaki čovjek ima komunikaciju sa nekim čovjekom, postoji ta neka Božja nit, ali svaki čovjek ima nešto iza sebe, nešto je ostvario. Ja poštujem to njegovo delo, to što je uradio. To kakav je on privatno, da li bi ja sad s njim išao da pijem kafu ili provodim vreme, to nema veze sa tim. A koga ste ugostili koga niste želeli, voljeli? Pa šta ja znam, ja ne znam sad da ti kažem. Znate. Ne znam. A i nije ni fair, mislim da bude baš iskren skroz. Ali mislim da su uvek to bili pošteni razgovori i da smo o onome zašto smo se našli odradili kako treba. I ti ljudi i ja sa njima, znači bili smo, ali sam imao neke ljude koje zaista obožavam, recimo, ne znam ja ovako, za mene i sada me jeza podilazi kad pomislim recimo na susret sa Matijom Bećkovićem i kakav je on kao čovjek i kao pesnik i kao gromada u ovoj našoj Srbiji, a vrlo rado dolazio kod mene u emisiju i uvijek smo lepo pričali i nekako mi je bilo to dika i ponos da se sretnemo. Pa evo i sada da kažemo u Srpskoj književnoj zadruzi, ja sam tamo u zadruzi sam u nekom upravnom odboru zajedno i sa njim i sa još nekim ljudima koje obožavam i volim i cenim. Neke ljude koji su i ovakvi i onakvi sa mišljenjima ovakvim i onakvim, ali ja i volim tu raznovrstnost u shvatanjima i mišljenjima. Nije bilo čovjeka sa kojim bi se ja sporečko i posvađao oko njegovih uverenja o ovome, o onome, o politici. Mislim, svako je čovjek za sebe i svako ima pravo da misli dok se ne složimo oko nečega. Kad se složimo oko nečega, ja volim da se poštuje to što smo se složili. Da. Vesna Dedić je jedne prilike kada je napustila televizijsku kuću, to jest javni servis, izašla sa informacijom da je radila za platu 53.400 dinara i da to nije bilo dovoljno za kultnu emisiju koju je ona vodila tada na toj televiziji. Kolika je vaša plata bila? Kad sam pre dolaska Tijanićevog u RTS 2004. godine, mislim da sam imao i manje, nešto oko 40.000. Meni je Tijanić digao platu po dekretu. Pitao me, zašto ti imaš ovako malu platu? Ne znam, u RTS-u u principu nisu velike plate, bile nikad. Vi ste tada imali 40.000? 40 i neku hiljadu. I pitao me, zašto imaš ovako malu platu? Kažem, otkud ja znam direktor. Mi smo to po nekim razredima, znaš, imaš zvanje urednika, voditelja, ja sam imao i to je potom otprilike to. Sad neka varijabila padne sa strane, ovamo namo, pa se tu nagura nekih 50.000 dinara. To je 2004. godina. I posle tog razgovora sa Tijanićem za nedelju dana su me pozvali u pravno odeljenje i uručili mi rješenje gdje sam ja dobio neki, umjesto koeficijenta 4,5, dobio sam koeficijent 9. Što je bila drastična promjena u mom finansijskom statusu. I vi tada ne dobijete 40.000 nego koliko? Pa je to duplo. Duplo, ali kasnije, kada smo krenuli i to od oktobra, 2 emisije vikendom i subotom i nedeljom, onda je to bila druga priča. Onda sam ja po nekom posebnoj Tijanićevoj nomenklaturi imao jako lepa primanja za uslove u RTS-u, mislim ja. Mislim da sam i tada imao negde između 1.200 i 1.400 evra. To je na javnom servisu
Ja mislim da je to plata san snova u ono vreme bila. Ne znam sada kako oni funkcionišu. To sve pričate za 2000 i... To pričamo recimo za period do 2008. recimo. Posle toga bilo i manje i više, jer bile su neke devalvacije, revalvacije i tako dalje. Dobro, to je tada stvarno bila ozbiljna svota novca. Jeste, kako da ne. Što kažu, živjeli ste ko lord. Jeste. Da se ne lažemo. To je bilo zaista, ali nisam samo ja. Tada je Tijanić rekao meni da prvo, kako ćeš ti da stimulišeš ljude koji rade s tobom, da rade to kako se radi. Pa ja kažem, valjda direktore vole da rade u gledanoj emisiji. Jer tada je stvarno se osjetilo, sam radio uvek nekako bilo se gledane emisije i s pažnjom su se pratile, ali ta pojava te Žikine Šarenice je bio tsunami. Zaista, što se gledanosti tiče. I onda je on meni rekao, kako ću stimulisati te ljude da to rade? Pa kaže, valjda, eto, vole da. Kaže, vole prva 2-3 meseca, ali posle toga shvate da se od para živi. I onda je on napravio meni, pošto svaki glavni urednik je imao neki fond za varijabilu u RTS-u, tako se to radilo, onda je mene on izvukao kao urednika nekog programske neke celine, jer ipak smo pravili mi 4 sata programa za vikend i dao mi je isto tu taj fond iz koga sam ja nagrađivao novinare i saradnike koji su se isticali tokom meseca. Niste bili Stipsa? Pa ne, to je bilo ovako, šta ću da budem Stipsa? Ja od tih para ne mogu da uzem ništa, to je fond za ljude koji rade. I ja sam mogao da delkam svima pomalo, ali on rekao nemoj to da radiš jer niko neće osjetiti ništa i ti ćeš imati samo probleme. Kad ti se neko istakne tokom meseca, nagradi ga dobro, daj mu platu ili 2 iz tog fonda varijabile da zapamti, ali se potrudi da i ostali u ekipi saznaju da je on dobio zato što je dobro radio. I to je bio dobar sistem rada, jer svi su želeli da... Svi su želeli da budu najbolji. Jeste, i mislim da je to lepo funkcionisalo i bili su ljudi zadovoljni. Ja mislim da su bili uglavnom zadovoljni. Da. Kada kažem Kraljevo, u Kraljevu ste radili u medicinskoj školi, predavali ruski jezik, predavali ste u šumarskoj školi. Jeste. I to je negde lep period. To je 1-2 godine. I to pamtite, nekako je to vas obeležilo. Pa kako da ne, jer ja sam bio na 4. godini studija, dakle, to se zove valjda već si tu blizu tog apsolentskog staža i svratio sam u Kraljevu medicinsku školu, a tamo je direktor bio Janko Svenšek, profesor iz Trstenika, iz moje opštine, koji nikad nije napustio Trstenik, ali je radio u Kraljevu, bio direktor te medicinske škole. I ja sam svratio jednom, znali smo se mi od ranije nešto, i svratio da vidim kako je, šta radi. I on kaže, šta beše ti studiraš? Ja kažem, ruski jezik. Dokle si stigao? Pa evo, kažem, teram 4. godinu, valjda ću sad da završim to. A on kaže ovako, 3 puta raspisivao konkurs u to vreme. To je recimo 74. godina. Raspisivao konkurs za profesora ruskog jezika i nije ga našao. I onda je rekao, a ja sam po tadašnjim nekim uslovima mogao da predajem. Nisam mogao da zaključujem ocene, jer nisam imao diplomu. I on je rekao, ja ne želim da mi deca ostanu bez toga, dakle, ti ovde ostaješ kod mene da predaš. Dobijem tako posao. Ja kažem, kako da ostanem, moram idem na predavanja. Na kraju smo našli model. Ja sam 3 dana predavao u Kraljevu, a ostalo sam provodio u Beogradu na vežbama. A ste bili strog profesor? Pa nisam. Jedino ako strogoću možeš da razumeš to što sam insistirao da mi pričamo na ruskom jeziku. Kod mene je bilo na času, setit će se moja učenice, ima ih i dobrih i odličnih iz tog perioda, da su svi mogli da šapuću. Svi su mogli to da rade, ali samo na ruskom jeziku, na času. Srpski je bio zabranjen na tom času ruskog jezika. Dakle, na taj način smo mi vežbali to
manje, više. Volili ste da deca znaju, da uče vaš predmet. Ali, boga mi, za Kraljevo vas vezuje negde i srednjoškolska ljubav. I kada pomenem Čibukovac i kada pomenem Ranku, šta vi kažete? Pa jeste, to je moja prva devojka, prva supruga, imamo i ćerku veliku i to su bile lepe godine, divne. Radost i za mene i za nju. Posle neko vreme došlo. Sa Rankom imate ćerku Ružicu, tako je, koja radi na medicinskom fakultetu. Jeste, ona radi u administraciji tamo i dobro je, odlično, napreduje. Evo, sad se sprema za neki doktorat, šta ja znam. Jeste u kontaktu s vašim ćerkom? Pa naravno. Jeste? Pa naravno. Jel se posećujete, viđate? Kako da ne. Da. Ovo pak... A da li ste u kontaktu sa Rankom? Sa njenom majkom baš i nisam. Dobro, ona ima svoju porodicu, novu porodicu. Ima još jednu ćerku koju sam ja upoznao i divno je dete i ona je završila divne škole, živi po svetu i radi i odlično su deca. Ružica je imala 15-16 godina kada ste se vi razveli. 16 godina. 16, je li tako? Da. I kako je uticao tada razvod na nju? Pa ja mislim teško, da ona to najteže podnela, ali ja sam uvijek nastojao da nekako ona što manje osjeti to, jer to što ja i njena majka nismo našli zajednički jezik da to bolje odradimo nego što smo odradili, želeo sam da nema mnogo uticaja na nju, jer kad je bilo stani pani, kad je ona odlučila da ostane sa majkom da živi, onda sam ja odlučio da izađem iz stana bez velike frke i problema i da računao sam da dete nije krivo ni za šta i da ja želim da ona odrasta u normalnim uslovima, da ima i da dođe i da spava i da ima svoju kuću i ja sam računao da ću se ja lakše snaći nego njih dve. I bio sam u pravu, vrlo brzo sam rešio i poslije toga i svoje stambene probleme, ja mislim da je i njima bilo lakše da nastave život. Prvih 7 godina ćerka je živala sa vašim roditeljima u Jasikovici. Zašto ste 7 godina vi i Ranka, zašto je u stvari vaša ćerka odrastala bez vas 7 godina? Pa ne znam otkud ta priča, nije to tako bilo. Preko leta je Ružica bila u Jasikovici, volela tamo kad nije škola, inače ne znam odakle taj podatak, ali uglavnom je sa nama bila sve vreme. Leto je bilo rezervisano za babu i dedu i u Kraljevu i u Jasikovici, ona je volela to, posebno Jasikovicu. I dan danas i ta kuća koju smo renovirali, doterali, to je sada njeno. Ona sa svojim mužem brine o tome i to mi je, kako da ti kažem, najveći kapital. Volim što je to tako, što je ona to prihvatila i što doživljava kao svoje. Pa tu gde su preci, gde je deda. Jeste i da je to. To je lepo. A zašto se pojavljuje to da ste ostavili vašu ćerku? Ne znam. Pravo da ti kažem, ne znam. Prvi put i čujem to. Ili nisam dobro čitao te neke društvene mreže. Eto. Pa dobro, ja ću sad konkretno da vas pitam. Da li je istina da ste ostavili vašu ćerku? Kako? Pa tih 7 godina. Ma tamo. Ne. A tamo posle. Dobro, pa mislim da znamo, pričam i o tome. Kada ste sa Rankom došli u Beograd, živjeli ste na Žarkovu. Tako je. Koliko je istina ste vi živjeli u jednoj garaži? Pa to je sasvim, od te garaže smo mi napravili dvosoban stan, 2 spavaće sobe, dnevnu sobu, sve u 28 kvadrata. U 28 kvadrata? Jeste. To je bila garaža na Ceraku u Žarkovu, u ulici Veljka Petrovića, koja je bila adaptirana u stambeni prostor i to je tačno. I to je bio veliki stan za nas, mislim, to je zaista bilo. Živiš na svome. Taj stan sam ja posle uspeo da, kupio sam ga, ako je to važno, recimo za $8.000. Dobro. A prodao sam ga za 33.000 maraka. Tadašnji.
I to je bilo učešće za kupovinu nekog kasnije stana i tako dalje. Tako sam rešio problem svog stanovanja. Što kažu, krova nad glavom. Jeste. Da. Recite mi, zašto je došlo do razvoda sa Rankom? Zašto ste se vi razveli? Pa ne znam pravo. Nekako je došlo do nekog nerazumevanja. Ovaj posao kojim se ja bavim nije lako razumeti. Ona nije mogla da prevaziđe to da nisi često kod kuće, da si u nekom svetu sa nekim svetom koji je njoj dalek i nerazumljiv. I onda se to krunilo malo. Ja sam otišao iz Vrnjačke banje, ona ostala u Vrnjačkoj banji, posle 2 godine je došla ovde. Pa smo se ovako i onako snalazili. I nekako tu je već počelo sa nekim razumilaženjima, ovamo namo. Ja nisam želeo probleme, a mislim da ni ona nije želela, jer to se osjeti. To su teški trenuci kad čovek koji ti je bio najdraži sve u životu, a onda osjetiš da je neka hladnoća između vas, da nešto ne funkcioniše kako treba. Je li bila tu prisutna ljubomora? Pa verovatno. Ja bih rekao više kod nje nego kod mene, jer ja nekako, meni je ta stvar nepoznata. Kažete da je bila prisutna ljubomora. Neki će sad reći da je ljubomora zdrava, neki će reći da nije zdrava. Neki kažu da nema ljubavi bez ljubomore. A šta vi kažete? Nisam stručnjak za te stvari. Niste? Nisam, stvarno, ne znam. To nije šolja vašeg čaja? Ne umem ja to da... Ja znam jedino što je najvažnije, da sam ja u svim vezama uvijek bio iskren, maksimalno iskren. Nekad na svoju štetu, nekad je bila to dobitna kombinacija i tako dalje, ali ja nisam lagao nikad, mislim, pogotovo ne partnera. To, ako je bilo ljubomore s njene strane, možda je bila potreba njena da opravda nešto svoje, a ne moje postupke. Prema tome, ja. A da li je istina da ste bili švaler? Švaler? Da. Šta je to? Dobro. A dobro, to su uvijek priče za neke ljude. Pa nije dobro za neke ljude. Pustite sa druge neke ljude. Pa i neke, recimo. Vi ste gost kod mene u emisiji. Pa znam, ali ja se sećam raznih priča o Crnčetu, detetu Miće Orlovića, Crnčetu, ne znam, ovo. Znači, nisi uspeo u ovom poslu ako ti nisu prišili te mnoge druge žene, decu, vanbračnu, bračnu i šta ja znam, koje kakve intrigi i tako dalje. Tako da, ako je to cena nekog uspeha, onda okej, neka bude tako. Pa dobro, hoćete mi dati konačan odgovor? Pa ne znaš šta znači švaler, mislim, ja to ne umem da prevedem. A ja trebam sad da vam prevedem šta to znači. To znači da sam ja s nekom drugom ženom, a lažem svoju ženu, ja. Da nisam. Pa onda ste ljubavnik. Ali ja vas pitam totalno nešto drugačije. Sad kako će ko da protumači? Da li je istina, u stvari, jeste varali vašu suprugu? Pa ja se ne sjećam da sam ja nju varao. Kako se ne sjećam? Pa ne sjećam se da sam je varao. Pa ko će se sjeti? Pa niko ne može da se sjeti, jer ja nisam. Dok sam bio s njom, ja sam bio s njom. Kad nisam bio s njom, ja sam bio s drugima. Ali nisam, hoću da kažem da nisam preterano patio za nečim što se završilo. Ako se to završilo, zatvoriš knjigu, pa onda otvaraš novu knjigu i počneš da čitaš. Da, dok sam se pripremao za emisiju, naišao sam na jedan vaš intervju gde ste, boga mi, kratko jasno rekli da ste vi varali u životu. Možda sam to rekao dok sam bio mlađi i neiskusan. Ma nije, šta sam varao? Mislim, varao. Ne znam šta sad znaš. Misliš u tim ljubavnim odnosima, o tome ti. Ja vas pitam, jeste vi varali vašu suprugu ili niste? Pa naravno da nisam, pa otkud to. Ali zato ona vas jeste. Ja nisam to utvrdio. Kako niste utvrdili? Nisam utvrdio, jer... Čekajte, Žiko. Kako to niste utvrdili? Pa nisam, ja ne znam. Kako? A šta je sa ljubavnikom?
Pazi, to se dogodilo, to što sam ja njega... To se mnogo polemiše oko toga. To što sam ja njega našao u našem bivšem zajedničkom stanu, to je bilo posle nekog vremena, posle našeg definitivnog razlaza. Ali niste se razveli u tom trenutku? Pa, nismo se zvanično bili još razveli, ali nismo živjeli zajedno. Ja sam povremeno dolazio tu onako prosto u taj stan, jer nismo još ništa raščistili, nismo podelili. Ja sam imao pravo, mislio da imam pravo dok to zvanično sudski ne rešimo, da ja imam pravo da dolazim u svoj stan, jer je to bio i moj i njen stan. Jer možete da mi ispričate kratko trenutak kada ste zatekli ljubavnika vaše supruge? Ma, ja nisam ni zatekao. Ja sam došao do vrata i dobio pesnicu kroz vrata sa zakačenom rezom. Tako da ja njega nisam... Neka pesnica mi je tu bila, ne znam da li je bio ljubavnik. Vi niste stigli ni da ga vidite? Nisam. Jeste to oprostili vašoj supruzi? Pa šta da je oprosti? Pa tu prevaru i tu pesnicu. Pa to nije, što se prevare tiče, mislim da nije bila prevara, ali pesnica nije trebala, mislim, mogla je to i bez toga. Mislim, svakako ružno ponašanje. Ružno, svakako, to je na njihovu dušu. Oni nisu bili ugroženi ničim, pogotovo ne da fizički nasrnu na moj nos, ali dobro. A jeste posle toga razgovarali sa Rankom oko toga? Ne, nikad. Niti sam želao da razgovaram o tome. Ona je potpisala svoju priču sa tim i urede. Je li bilo posle toga puno žena u vašem životu? Puno žena. Pa ne, kako da ti kažem, u mom životu, moj život je uglavnom sa ženama. Ja sam i kao đak u osnovnoj školi imao društvo mojih sestara i devojaka iz kraja. Ja sa muškarcima se nisam mnogo družio, više mi je prijalo društvo mojih sestara i drugarica i ja sam tu nalazio, ja sam bio tu miljenik i one su mene štitile. Volile su vas žene? Jesu i kasnije u životu uglavnom sam radio sa ženama i vrlo smo se voljeli i poštovali. Što se, razumijem ja šta ti ili vi mene pitate, ja u životu zvanično imao sam 2 žene, imam i sada drugu ženu, moju Zoranu. To znam. I to je to što imam. Da. A to o čemu se pije, pa ljubav nije zabranjena. Pa upravo si to pitam. Nešto mi izbegavate, ja pitam onako ljudski. Voleo sam, drage su mi mnoge. Dame, žene. A jeste bili sa nekom damom u nekoj vrsti ljubavnog odnosa sa javne scene? Ne. Ne i pogotovo ne sa koleginicama iz iste kuće u kojoj radi. To je nauk iz Jasikovice. Dakle, to nikad ne može da ispadne nešto dobro. Tu je uvijek neka čarka i neki problem nastane. Ako ste to... Mada ima i drugačijih priča. Ja uvijek pričao sam i sa nekim mojim koleginicama i kolegama koji su se međusobno na televiziji upoznavali i u radiju i ženili i razvodili. Sad pitam otkud baš, mislimo, toliko sveta nađem. Pa kaže, ceo dan provedem tu na toj televiziji, njega jedino nađem. Gde da nađem, ne stižem da izlazim. I to je razumljivo. Mnogi ljudi nađu, ima i uspešnih brakova i u tim vezama. Ima li retko? Jeste, ali ima. Ali ima. Ima. I evo, to je neko opravdanje. Ljudi se našli, možda našli srodnu dušu ili su se usaglasili. A zašto vas povezuju sa Nadom Macurom? Sa Nadom Macurom? Doktorkom? Da. Pa ja Nadu Macuru poznajem kao doktorku koja je došla da me pregleda jednom kad sam imao visoku temperaturu. I od tada je poznajem. I to je sve koliko sam ja znao. Sljedeći put sam je sreo, gostovali smo zajedno kod u jednoj emisiji.
A gdje vam je merila temperaturu? Pa, ona je bila u hitnoj pomoći, doktorke, i došla je kući. A na kućnu Moja adresu? supruga je pozvala. Dobro. Pošto sam buncao, bio u velikoj temperaturi, ona je došla žena i uradila taj pregled. Dala lekove i injekcije koje su mi skinule temperaturu i ja sam joj zahvalan. Jer sam posle toga vrlo brzo ozdravio i postao čio. A vam se dopada ona ovako kao žena? Pa nije ona moj tip. A nije ona, mislim, nije ona tip moje žene kao čovek. Cenim njen karakter i mislim da je dobar čovjek. A što vas povezuju u medijima? Pa ne znam. Pročita ko je to napisao, pa pitaj, ne znam. Aha, pa da pitam tog što... Taj zna više od mene, verovatno. Ja sam sve rekao što znam o Nadimacu. Dobro. Kada kažemo da se nekako ljubav desi na prvi pogled i negde pomislimo i na vas, iz vaših priča i svega. I vi verujete negde u tu ljubav na prvi pogled, a ne znam koliko verujete u slučajnost, te ste manekenku Zoranu sreli na tramvajskoj stanici. Jeste, na tramvajskoj stanici kod stare železničke stanice. To je vaš drugi brak sa Zoranom. Jeste. Tu smo se zaista slučajno sreli. Ona je pogrešila tramvaj s Novog Beograda, krenula na Kalemegdan, ali pogrešnim tramvajem. Pa je slišla na toj stanici, a ja sam čekao tramvaj za Kalemegdan, ali se nisam dobro, pošto sam došao tog dana, tog popodneva iz Jasikovice, nisam se dobro raspitao, renovirali su nešto, pa tramvaj za Kalemegdan nije tu da išao. Tako da ja nisam mogao da dođem do Kalemegdana na taj način, a ona se pojavila iz tog jednog tramvaja i dok sam ja tu čekao i zaista je bila jedna neverovatna pojava, jedna divna devojka koja silazi iz tramvaja i što vi kažete? Ona buka koja je bila na toj stanici, taj metež, ako se sjećate kako je to izgledalo tamo od autobusa, tramvaja, čuda, kamiona i svega. Odjedanput ništa, tišina, samo vidim nju i njene korake. I ode ono negde i ja tu držao sam neke novine, ja nastavim da čitam novine, prošla ta situacija, sve se vraća, taj žagor i ovo ono. I u jednom trenu mene neko pita, znate li kojim tramvajem mogu do Kalemegdana? Ja pogledam, vidim, ona me pita. Ja nisam rekao ništa. Ne znate ni gde Kalemegdan, ni tramvaj. Ne mogu da verujem. Kako ona? Gledao sam nju, nešto zaigralo u meni, nestvarno. I kad je otišla, računao sam da je prošlo. Međutim, otkud ona? Kako je ona osjetila da treba mene da pita? I ja sam to shvatio kao sudbinski prst, kao prst sudbina. Prst sudbine. I kad ste rešili, kad ste rekli ja hoću ponovo da se ženim, ja hoću tebe za suprugu? Pazi šta se dogodilo posle toga. Ode ona negde, pošto ja ništa nisam rekao, ona ode negde, a ja shvatim da moram da se popnem uz Balkansku do Terazija i da trolejbusom odem na Kalemegdan, vodio sam po selo neko tamo, da stignem na vreme i ulazim na mali Kalemegdan, tamo je bila i neka kafana i šta ja znam, i ja ulazim i prvo koga ću sresti je Zorana sa nekom drugaricom, sede u toj kafani, čekaju da počne po selu. Onda vam je sve bilo jasno. Pitam nju, otkud ti? Ona kaže, otkud ti? A eto, imam ja neki poslić ovdje dobavim i nađem mog druga Miodraga Ž. Ilića, koji je tekstopisac i dobri smo prijatelji bili. Zadužim ga da čuva njih dve, dok ja obavim neki poslić, tako da radim to tamo. I oni su lepo sedeli, uživali, pijuckali tu, dok ja nisam završio. A onda sam ja došao i uspio da zapišem njen telefon kućni u ličnu kartu. I dobio žestoku kritiku od mog druga
Miodraga Žailića da se to ne radi i da se u dokument ne piše to. Međutim, ja sam dobro to zapisao, jer posle toga smo ja i Zorana počeli da se družimo, da se viđamo i to je bilo, i od tad smo zajedno. Vi i Zorana ste u braku koliko dugo? Ne pamtim više. Kako to ne pamtite? 30 i neku godina, 30. Žiko, ona će gledati ovu emisiju. Pa neka gleda, ali eto, to je meni čarobno prošlo, ja ne brojim godine, šta ću da brojim? Da. Godine vas ne zanimaju. Jeste. Vi imate iz prvog braka ćerku Ružicu, Zorana ima iz prvog braka ćerku Katarinu. Katarinu, jeste. Nemate biološku decu? Nemamo. Mi smo se dogovorili da to tako ostane. Već smo bili u nekim... Kad smo se sreli, ja sam imao 34, 35 godina. Kako ste se dogovorili da nemate zajedničku decu? Pa mi smo odlučili da našu decu podičemo zajednički. Naša deca su naša deca i moja i njeno dete. I kada smo ja nisam prvo znao, mi smo celo leto proveli zajedno, družili se i tako dalje. A onda jednog dana, pred kraj avgusta meseca, kaže Zorana meni, posle jednog lepog druženja u Skadarliji, u nekoj kafani Ima dana, kaže, super je bilo, hvala ti na druženju, od sutra se ne viđamo. I ja kažem, šta se ne viđamo? Pa mi smo tek počeli da se viđamo. Kaže, imam ja jedan problem koji moram da rešim i to je. Kakav problem? Kaže, ako te baš interesuje, dođi sutra u neko vreme ispred škole Žikica Jovanović Španac na Novi Beograd, pa ćeš vidjeti. Reći ću ti problem. I ja dođem i vidim jednu devojčicu 6 ili 7 godina, koliko imala, njena ćerka, malo jedno detence, lepo detence. I kažem ja, shvatim, to je problem tvoj. Kaže, to je problem. Pa kaže, moj problem je mnogo veći, moj ima 16, 17 godinu. To nije nikakav problem i to ti nije izgovor. I naravno da nije bio ni... To je bilo rešenje svih problema. Lako smo se dogovorili. Katarina je živjela sa vama? Jeste, ona je do pre 5 godina živjeli smo zajedno. Recite mi kakav odnos imaju Katarina i Ružica? Pa dobar, mislim, one su, poznanice, pre svega da kažem, da tako kažem. Je li bilo trenutka kada svi zajedno sednete da ručate? Jeste, kako da ne. To je normalno. Ne, mi smo i našu decu i govorimo im da su one jedna drugoj podrška i da moraju da one nemaju bliži. Kad nas ne bude bilo, tu su one da se oslone jedna na drugu i to je. Ono što je važno da tako vaspitavamo decu, meni se čini da je to ispravno. Je li bilo tokom karijere Žiko nepristojnih ponuda? Pa ne znam šta je to nepristojno. Misliš velikih finansijskih? Pa ne znam, nepristojnih. Sad vi procenite šta je to. Pa nisam ja bio u tom klubu da se delilo to kapom i šakom. Uglavnom si morao da se izboriš. Bilo je neko vreme, dok sam još radio u Vrnjačkoj banji, ja sam tamo bio glavni urednik nekoliko godina, ali sam bio i spoljni saradnik Zagrebačkog vjesnika. I nešto je njih interesovalo Vrnjačka banja tada i dosta tekstova smo objavljivali. Skoro svaku informaciju, svaki neki tekst koji sam poslao, oni su objavljivali i to je bilo jako lepo. Ja sam jako lepo zarađivao tada. Tad sam živio stvarno kao bubreg u loju. Lepa platica bila od ovoga. Kao glavni urednik sam imao dosta finog novca. To su neke godine 70 i neke, lepo se živelo. I bilo je, boga mi, honorara više nego plate u to vreme. I zaista se to do 80 i neke godine baš lepo živelo i provodilo. Čak i kad sam došao posle Radio Beograd 79. godine, bilo su neke lepe godine, 2-3 godine, onda je krenuo posle. Neki Eldorado, inflacije, čuda. Da. I onda je krenuo. Kada je u pitanju pozdrav letu u Jasikovici, u vašem dvorištu, vi
organizujete svake godine, pa ja ću reći lepo, po selo. Pa jeste, tamo smo Zoran i ja napravili amfiteatar neki, napravili gledalište u bašti moje majke. Morate mi obećati da ću jednom doći sa ekipom. Evo, sljedeći put. Da sve to lepo usnimimo, jer to je nešto, kažu ljudi da je jako lepo to što vi radite. Pa lepo, ja mislim da je to meni mnogo znači. Ja mislim da i ljudima iz tog mog kraja, to je neka moja veza sa tim ljudima i veza sa tom mojom kućom i sa tim mojim svetom tamo u kom sam ja odrastao, ponikao i šta ja znam. I to je nekako moj dug prema njima. A mislim da oni to vole, cene, poštuju, jer skupi se tu 600-700 ljudi u gledalištu, a Boga mi dolazili su mnogi i zaista su to moji veliki prijatelji, posebno sa estrade, ljudi koji su, kako da vam kažem, bez dinara, sa velikim zadovoljstvom dolazili. Oni meni nisu dozvolili čak ni da im pokrijem troškove benzina da dođu do tamo, a kamoli da su mi zatražili neki honorar. I to je neko naše uzajemno poštovanje. Da, to je jako lepo. Da li želite da postanete zvezda? Novi šou za muzičke talente svih generacija uskoro samo na Hype televiziji. Hype zvezde. Buduće talente ocenjivaće najveća muzička imena današnjice. Veruj u sebe, prijavi se. Audicije za Hype zvezde biće održane širom regiona od 15. aprila do 1. juna. I to u Beogradu, Nišu, Šapcu, Sarajevu, Banja Luci, Zagrebu, Skoplju i Podgorici. Da li si baš ti nova Hype zvezda? Prijavi se i saznaj. Čekamo te. Kažu od čega živi danas Žika Nikolić. Jedni kažu pa on ima stan od 150.000 evra, on je uložio sve u nekretnine, on se dobro prodao, on ne zna šta će sa parama. A sa druge strane oni kažu... Dajte mi nekoga koji ne zna šta će sa parama. Ja, evo, prenosim ono što čujem. I onda, sa druge strane, kažu, pa dobro, on ima i veliku penziju. Jel smete da mi kažete kolika je vaša penzija? A što ne bi smeo, mislim, to je kakav, evo neka bude ovako da, trenutna moja penzija je, na primjer, kao moja plata u RTS-u na početku Žikine Šarenice. Aha, dobro, znači, sad ja to... Znači, nema veze. Znači, ja da se vratim, to je negde 50-ak. Je li tako početak bio? Pa da, 50-ak. Koliko se sećam? Ne, početak sa Tijanićem. Aha. Ma dobro, imam ja lepu penziju, zadovoljan sam. Čekajte, kako ste rekli, sad ste me zbunili. Pa nisi dobar s matematikom. Da, čekaj, znači vaša penzija, čekajte, neću se ja dati zbuniti. Ja sam pitao za penziju, vi kažete početak vaš rad na javnom servisu. Pa vaš početak je bio, na početku ste mi rekli 40 i neku hiljadu. Pa dobro, to je, ali na početku emisije Žikina Šarenica. Aha. I to je koliko je tad bilo? Pa to je bilo oko 1300 evra, tako da... 1300 evra. Imam, zadovoljan sam. Pa dobro, Žiko, to je dobra penzija. Pa ko kaže da je... Je li istina? Ali to je zahvaljujući tome što ja nisam bio alav u vreme kada sam bio u prilici da nešto zarade primam u kešu, a nešto preko računa. Ja sam sa Tijanićem se dogovorio da sve što može da mi plati preko računa. I to je nagrada za to vreme i za to što sam bio i tada. Ja znam da bi taj keš jako lako potrošio i brzo, a ovamo bi posle imao problema sa tim da ima mali osnov za penziju. A da li je istina da jedan službenik nije mogao da veruje kolika vam je penzija? Obračunao mnoge novinarske penzije i zaista je išao da proveri. Ili jeste? Jeste. Nije mogao da veruje. A je li istina da imate stan od 150.000 evra Beograd na vodi?
Pa nije istina. Nije? Nije. Pa demantujte me. Pa evo, on je skuplji sada. Više to od toga. Mudri ste. Mudri ste, Žiko. Pa ne, on je, kad sam ga Šala na stranu, kad ste ga kupovali? Kad sam ga kupovao, zaista je bio, pa dobro, sa garažom, za garažnim mestom, negde koštalo je to mene oko 172.000 evra. Je li to pametna investicija? Pa evo, ako on sada košta duplo više, ja mislim da nije loša investicija. Da. Vi živite u tom stanu? Naravno. Sa suprugom? Tako, ja i Zorka tu živimo. Zorka. Uživate sa svojom Zorkom? Jeste. Da li je istina da vam je Danijela Vranić i Viki Miljković negde prve komšinice? A jesu, jesu. Jesu? Jesu, dobro, lepe, moje komšinice. Jel pijete kafu u komšinsku? Pa ne. One su biznismenka, ja dokon čovjek. Viđamo se. Šalim se ja malo više sa mužem Viki Miljković se srećemo, mi češće se viđamo. Ona žena radi, ima obaveze. Da. Kada pogledamo ovako sve skupa i kada smo ovako razgovarali, boga mi, na razne neke teme, rekoh da danas lepo, mislim da ste lepo zarađivali kroz svoju karijeru i da ste negde pametno negde koristili novac. Tako mogu da zaključim kroz priču vašu. Pa koliko se moglo. Koliko se moglo. Da li od toga koliko se moglo da se sačuva, da se stavi, što bi rekli, na gomilu i da se napravi neki štek, da li danas pomažete vašoj ćerki, da li danas pomažete Katarini, da li ste tu možda, da li pomažete deci od vaše pokojne sestre? Pa oni su uglavnom samostalni ljudi, zarađuju i oni uglavnom žive od svoga rada. Da, ali nemojte pogrešno me shvatite, ja sad ne mislim da ste vi multimilioner, nego hoću da kažem, da budem jasni, da li ste vi onaj Žika koji uvek da neku paricu deci? Pa to je običaj, to je kod nas normalno da zgodnim prilikama nađete način da malo... Pa to je i lepo. Tako je. Hvala Bogu da se to može i to je mnogo važno. Da imate i taj osjećaj i te mogućnosti. A sada kada vas ja pitam, jeste se vi prodali ili niste? Šta vi odgovorite? Ne znam šta to znači. Ne mogu da razumijem šta znači da se prodao. Ja sam radio za pare. I na RTS-u i na... A mislim da svako od nas radi za novac. Ne znam, altruista koji radi za džabe. Ja i sada imam emisiju na televiziji i radim isto za novac. Jel danas isto vozite Jaguara? Istog Jaguara vozim. Da li danas živite na visokoj nozi? Pa nije, pa ne znam šta znači visoka noga. Ja mislim da živim normalan život. Dovoljno je da, mislim, zadovoljan sam tim životom da imam, da ujutru mogu da odem koja je moja dnevna soba, koja je jedan kafić ispod mog stana, da tu mogu da svako jutro popijem kaficu. Pa i jeste to sve u mom komšiluku. Da. Žiko, da li danas možete da kažete za sebe da vam je srce puno? Ja sam zadovoljan. I neostvarena želja, ovako da vas pitam za kraj emisije, pored toga što niste postali slavni harmonikaš? Ali našao sam ja rješenje i za to. Veliki sam prijatelj... Svirate vi Zorki 100% kući, pa kad razvučete harmoniku? Kum moje žene, pošto ona nije bila krštena, dok se nije udala za mene, pa u tom vremenu braka sa mnom, njen kum je Bane Đokić. I moj veliki prijatelj i saradnik, radili smo tolike godine zajedno, virtuoz na harmonici, tako da sam ja našao to zadovoljstvo da je moj kum najbolji harmonikaš. Onda želja, da kažemo da je ostvarena. A da se družim sa sveštenim licima dosta često i da su to jako fini ljudi, dobri ljudi i ljudi od kojih se može što naučiti, tako da mi ni mantija nije strana. Čega se sramotite u životu? Pa nemam ja tu nešto, ne znam, nemam. Ovako da
na prvu da nešto osjetim, neku grižu savesti, da sam nešto učinio u životu, čega bi se stidao, nema. Žiko, dođo smo do samog kraja emisije. Veliko vam hvala što ste bili večeras moji gosti. Hvala vam što ste odgovarali na moja pitanja i da se vratim na sam početak emisije. Nekako obećao sam da ćemo večeras možda da nešto više čujemo o vama i da saznamo nešto što do sada nismo. I ja mislim da je ova emisija stvarno negde uspešna i bilo mi zadovoljstvo što sam razgovarao sa vama. Stefane, hvala i tebi na pozivu. Ja sam stariji pa sam prešao. Mislim, bio mi je, hoću da ti kažem koliko mi je bio prijatan razgovor, pa sam malo mešao to tebi i vama, ali nećeš mi zamjeriti. Odlično si se pripremio za ovaj razgovor. Dobro si ti to štrikao. Ovu emisiju bilo mi je veliko zadovoljstvo i vidjet ćeš ti po gledanosti da li je to bilo uspješno, da li si ugostio jednog seljaka ili intelektualca. Neka to ljudi odluče sami. Drago mi je i da smo ovaj razgovor napravili ovdje na Hype televiziji, koju ja neću reći stalno, ali s vremena na vreme pogledam i nađem dosta zanimljivih stvari i drago mi je da je to televizija koju je napravio moj dragi prijatelj Saša, sa kojim sam i sarađivao svojevremeno. On je uvijek bio jak i dobar menadžer, imao je odličnu ekipu i uvijek je bio, kako da kažem, na usluzi. Uvijek je volio da izađe u susret i da dovede neke umetnike do kojih ja nisam mogao da dođem, a on je sa njima bio jako dobar. I na RTS-u smo imali nekoliko godina jako lepo saradnju. Pa Boga mi, i dan danas je tako. Zaista ima ekipu koju, pa reći, ne može niko da ima. Tako. To ste htjeli da kažete u prevodu. Da. Hvala vam, Žiko, hvala na tome. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Pozdrav za prijatelje emisija To je divna voda. Čitajte naš portal hypetv.rs i zapratite nas na društvenim mrežama. Ovo je bila intimna priča iz Jasikovca do Beograda, a Boga mi možda i nazad, jer on svoje selo ne napušta. Ovo je bila priča Žike Nikolić. Hvala na poverenju i doviđenja.